ukazom namestništva dr. Emerich Lindermajer postao prvi zakonski i ukazno postavljeni načelnik Srpskog vojnog saniteta. Zahvaljujem se što ste svojim prisustvom uveličali obeležavanje Dana sanitetske službe, koje pada na dan 30. jula postavljanjem ukazom postavljanja Emericha Lindermajera za prvog zakonitog načelnika saniteta u Srpskoj vojsci. Od tog vremena u Srpskoj vojsci postoji organizovan sanitet kao važan funkcionalni deo, kao aktivna podrška i zdravstveno obezbeđenje u najtežim situacijama u mirnodopskom vremenu i osam ratova koje je od tada vodila Srpska vojska.